Za predsednika Narodne skupštine Republike Srbije izabran je dr. Vladimir Orlić, koji je u prethodnom sazivu bio potpredsednik parlamenta. On je izabran većinom glasova narodnih poslanika od ukupno 230 prisutnih. Za je glasalo 154, protiv 76, dok uzdržanih nije bilo, saopštio je poslanik Vladeta Janković kao predsedavajući sednice parlamenta. Većinom glasova narodnih poslanika odlučeno je da se u Narodnoj skupštini obavi glasanje javnom prozivkom narodnih poslanika po azbučnom redu. Za odluku da se održi javno glasanje za je bilo 209, protiv 2, nije glasalo 12, dok uzdržanih nije bilo. Da, sa mnom u studiju ovog jutra je Goran Vesić, član predsedništva Srpske napredne stranke. Dobro jutro i hvala vam puno što ste ovde. Juče izuzetno buran, dugotrajan dan. Do kada ste bili u Skupštini? Pa negde posle ponoći, da bi se završilo negde oko 12.20, 12.30. Da, oko 10 sati je trajala, je li tako? Jeste, počela je 10 sati i trajala je dugo rasprava, ali da vam kažem, to je uobičajeno kada se bira predsednik parlamenta ili vlada. Nije se ništa juče desilo neobičajeno. Ono što mi je žao što nismo mogli da čujemo zaista ni jednu argumentovanu kritiku, jer očigledno neki od poslanika koji su došli u parlament prvi put ili nisu bili neko vreme, mislili su da treba da iskoriste tu sednicu da kažu sve što misle, a ne znajući da će doći na dnevni red i druge teme, da će biti prilike da razgovaraju. Ali ja to pripisujem tome da će se polako naučiti parlamentarnom redu. Pa ćemo na kraju... mislite i na Boška Obradovića? Ja mislim na razne opozicione poslanike koji su pričali o drugim stvarima, recimo kao on koji je pričao o izboru vlade, a iako je na dnevnom redu bio izbor predsednika parlamenta. Ali kažem, polako će razumeti parlamentarna pravila i naravno svako će imati priliku da govori o svakoj temi. Dobro, i na kraju, negde već bilo je, ja mislim, pola deset, ako nešto 20 do 10, Vladimir Orlić je izabran za predsednika Narodne skupštine, izabrani su evo sada i rekao sam u najavi i odbori na različite odbori sa podpredsednika i tako. Da, podpredsednika. I sada ide u stvari možda i onaj, mnogi tako percipiraju, bitni deo konstituisanje nove vlade. Pa ne bih ja rekao da je bitni. Znate, prva konstituisanje skupštine je uslov da se izabere vlada. Drugo, skupština naš najviši zakonodavni organ i za Srbiju veoma važno da ima skupštinu u punom mandatu, jer ona može da donosi odluke. Mi živimo u teškim vremenima, vremenima kada se su krize veoma česte i veoma je važno da skupština bude, kako da kažem, spremna da donosi odluke na vreme i da bude u punom kapacitetu. Tako da juče urađen je jedan važan posao za našu zemlju. Vladimir Orlić je zaista čovjek koji zaslužuje da vodi parlament. Prvo, to je čovjek briljantne biografije, to je osoba koja je, on je prvo doktor nauka, sa velikim parlamentarnim iskustvom, sa velikim političkim iskustvom i upravo takva osoba, ja mislim da će na najbolji način pokazati šta znači voditi ovaj parlament, jer parlament je mesto za diskusiju. Ono što također želim da kažem, mislim da je dobro što je deo opozicije koji bojkotovao prošle izbore, predomislio, ovaj put su učestvovali na izborima i sada zaista mi u Skupštini imamo maltene predstavnike svih političkih opcija u Srbiji. Cenzus je toliko nizak od 3%, da je malo njih ostalo ispod cenzusa, tako da maltene svaka građanka i građanin ima svog predstavnika, zavisi za koga glasaju, u Skupštini Srbije. Tako da je dobro što se politički život vratio u Skupštinu i što oni koji su pokušavali na ulici da uzmu vlast, shvatili su to treba da se bore političkim sredstvima u Skupštini. To je dobro za demokratiju u Srbiji, dobro i za njih, tako da je to zaista dobro. E sad sledi naravno izbor vlade, to je sledeći korak. Prvo će predsednik predložiti mandatara, to će se sigurno desiti u narednim danima. On je to sam najavio već pre 4-5 dana, rekao će to biti za 10 do 12 dana. Tako da, kada bude predložio mandatara, mi ćemo znati kakvu osobu on želi, odnosno vidi na mestu predsednika vlade, jer od toga zavisi kako će ta vlada raditi. Mandatar će onda obaviti razgovore sa potencijalnim kandidatima, koga on vidi za, ili ona, ko već bude, muško ili žensko, koga vide za ljude koji mogu da vode određene resore. Onda će doći na predsedništvo naše stranke koje će doneti odluku ko će nas predstavljati kao stranku u izvršnoj vlasti i tada ćemo imati izabranu vladu. Za Srbiju
Srbiji je važno da dobije što pre vladu, zato što vreme u kome se mi nalazimo je zaista teško. I vi vidite šta se u Evropi dešava, vidite da nema zemlje u Evropi sa inflacijom koja je niža od 10%, da niko ne zna šta će se dešavati sa ratom u Ukrajini, niko ne zna kakve će posledice to imati po ekonomiju. Imamo već uvezenu inflaciju koja nam dolazi iz Evrope, jer mi smo deo Evrope, nismo mi izolovano ostrvo. Tako da će vlada morati da bude brza, efikasna i da rešava probleme, a bit će problema koji će se dnevno pojavljivati i koji će zahtevati veliku efikasnost. Kako da tumačimo to ili kako vi tumačite to što je Ana Brnabić juče podnela ostavku na mesto narodnog poslanika? Vrlo jednostavno, zato što je deo opozicije, iako ja mislim da nisu u pravu, deo opozicije iznao primedbu rekavši da ona ne može istovremeno da bude poslanik i da bude premijer. Ona je premijer u tehničkom mandatu. Ona zaista do izbora nove vlade jeste premijer. Ali s druge strane, ja mislim da nisu bili u pravu, ali ona naprosto nije želela da glasajući za predsjednika parlamenta da mogućnost nekoma da sada podnosi tužbu u Upravnom sudu ili da na bilo koji način osporava izbor predsjednika parlamenta, i ona je podnela ostavku, jer to je bilo logično i odgovorno sa njene strane, jer jako je bila u pravu, nije želela da daje povod nikome da se žali zbog toga. Da se vratimo na ovu temu onoga što nas očekuje, onoga što zaista jeste, a to je, pričali ste o ekonomskoj situaciji uvezenoj inflaciji i o stvari o tim budućim zadacima vlade, jer nas očekuje izuzetno kompleksna i teška zima. Tako je, očekuje nas, mi smo deo Evrope, iako smo mi imamo više hrane od ostalih i Srbija sigurno neće biti gladna i obezbedili smo energente svojim dodatnim skladašnim kapacitetima u Mađarskoj, mi nismo izolovano ostrvo. I zato je važno da se vlada formira što pre i da vlada bude efikasna. Prvo, ona mora da obezbedi energetsku bezbednost zemlje. To znači dovoljno energenata za zemlju i to uspevamo da radimo tako što je predsjednik Vučić obezbedio te dodatne skladišne kapacitete u Mađarskoj. Vi znate da smo mi rekonstruisali Banatski dvor, naše skladište gasa, i zamislite šta bi bilo da to nismo radili prethodnih godina, kao i šta bi bilo da nismo gradili Balkanski tok ili Turski tok, kako ga ko zove, jer bismo imali samo jedan način na koji može dođe gasa, to je preko Mađarske. Ako bi se nešto desilo u Ukrajini, mi bi mogli suštinski da ostanemo bez gasa. Ovako imamo dva izvora, što mislim da je za svaku zemlju bolje. Drugo, moramo da obezbedimo ekonomsku bezbednost. Ekonomska bezbednost znači da prvo imamo dovoljno hrane, što o čemu se predsjednik Vučić posebno bavi time. Sećate se da je prošle godine u jesen pričao o pasulju i grašku, kad su mu se smijali svi, a boga mi sad svima treba taj pasulj i grašak. Tako, druga stvar, da obezbedimo da zaštitimo životni standard stanovništva, jer mi imamo uvezenu inflaciju. Mi nismo izolovano ostrvo. Ako Milka čokolada poskupi u Švajcarskoj, ona će poskupiti i u Srbiji. A bez obzira što ćemo mi uvek imati dovoljno osnovnih namirnica. Ako nemačka autoindustrija bude imala problem sa plasmanom svojih proizvoda, tada će imati problem i Meita, koja je kineska fabrika u Obrenovcu, koja radi za nemačku autoindustriju. Evo, odličan ste mi šlagvor dali. Evo, upravo moj kolega Predrag Žambok se nalazi trenutno u Nemačkoj, u Rozenhajmu, i on će nam, evo, iz prve ruke će nam preneti informacije o restrikcijama, merenjima štednje i trenutnom standardu tamo, i evo, za minut ćemo uključiti Predraga direktno iz Nemačke. Aha, dobro, da li ga čujemo? Da, evo, dok se ne čujemo sa Predragom, da kažemo i da, evo, predsjednik Vučić koji je juče razgovarao sa ruskim ambasadorom ovde, ruski ambasador nam je nedavno takođe rekao da Rusija, ako nam budu trebale dodatne količine gasa, Rusija će nam isporučiti. Ja se nadam da će biti tako. U svakom slučaju, mi imamo dobre odnose sa Ruskom federacijom i mislim da će Srbija u svakom slučaju moći da računa i na dodatne količine gasa. Ali opet vam kažem, mi smo deo Evrope i moramo da budemo spremni na svaku situaciju. I zahvaljujući našim dobrim odnosima koje imamo i sa Ruskom federacijom, vi znate da je predsednik Republike obezbedio cenu gasa između 350-400 evra za 1000 metara kubnih. Ta cena će biti 4 do 5 puta, možda i više,
niža nego što će plaćati drugi na tržištu i to je nešto što je za nas veoma važno jer na taj način omogućamo da radi privreda, da se greje stanovništvo, upravo da ne dolazimo u ovu situaciju u kojoj dolaze pojedini nemački gradovi, to ćete čuti vjerojatno od vašeg. Evo, ajde, hoćemo odmah da uključimo što se mene tiče. Predraga, evo, Predrag Žambok javlja nam se uživo iz Nemačke. Dobro jutro. Predraže, kakva je tamo situacija, pogotovo kad je u pitanju ova energetska stabilnost? Dobro jutro, Vladimire. Poželeo bih dobro jutro gospodinu Vesiću koji je u studiju, kao i svima koji nas ovo jutro gledaju. Da, ja se nalazim trenutno u Rosenheimu u Nemačkoj, jednom od najbogatijih gradova Bavarske, i ovde i dalje svaki dan u fokusu rusko-ukrajinska kriza. Ovde su primetne i mere štednje. Nemci su polako počeli da prelaze na solarne panele i na alternativne načine grejanja. Osetna je i štednja, manje koriste toplu vodu, ne bahate se kao nekad, i razmatraju da pređu na automobile, na struju, koji su mnogo jeftiniji. Dakle, koliko sam čuo, država će dati i neke subvencije kako bi sa motornih vozila prešli na vozila koja se, kao što kažem, pune na struju. Također najavljene su i poskupljenje gasa i poskupljenje struje, a ono se još nije desilo. Ono što mogu da kažem da su supermarketi puni i da nema praznih rafova kao što se negde priča. Cena šećera je 0,80 centi, brašno je oko euro i 10, dok ulje zaista jeste skupo i ono iznosi 4 eura po litru. Ono što isto muči Nemce jeste kao i nas, to jeste priliv Ukrajinaca koji povećavaju cene stana, tako da su cene stana po kvadratu za iznajmljivanje skočile čak za 1 euro od rusko-ukrajinske krize, tako da ako hoćete da iznajmite stan u Minhenu po kvadratu, on iznosi 20 eura, što znači za neki stan od 50 kvadrata u Minhenu morate da izdvojite gotovo 1000 eura, nešto je jeftiniji Frankfurt, on je 16 eura i 23 cente po kvadratu, a Berlin je čak na četvrtom mestu i njega možete da iznajmite za 15 eura po kvadratu. Također ono što država jeste najavila da će dati subvencije za ulaganje u solarne panele, a i prave velike kotlove za grejanje vode, kako bi grejanje, to jest kako bi tople vode i kako bi radijatori bili tokom cele godine toplo. Ono što jeste da su Nemci konstantno u strahu, jer apsolutno svaki dan i u svakom momentu na radiju možete čuti vesti o rusko-ukrajinskoj krizi, i mogu da kažem da iz mog ugla to izgleda kao kad gledamo one apokaliptične filmove, pa kad vidimo da kometa se približava zemlji, ali nikako da se približi, tako da su oni konstantno u strahu i ne znaju šta ih očekuje iz dana u dan i kakva ih zima čeka. Da, hvala ti puno Predraže na ovom uključenju i na svim ovim informacijama. Evo da se vratim razgovoru sa mojim gostom Goranom Vesićem. Evo, čuli smo da u Nemačkoj, boga mi, se pripremaju onako žestoko za ovo što im predstoji, a ono što nama jeste bilo vrlo aktuelno prethodnih dana je ono što se desilo na Kosovu i Metohiji. Evo, predsjednik Vučić kaže, bili smo na korak od katastrofe, imaćemo još teških dana. I kako vama deluje ova cela situacija kada je u pitanju pre svega sever Kosova i Metohije? Samo da kažem da predsednik danas ima zakazan razgovor sa Jensom Stoltenbergom, koji je izjavio da treba da se smire tenzije i da treba da se vrati negde dijalog u dve strane u Briselu. Ja se nadam da ćemo sve tenzije rešavati dijalogom. Nažalost, mi smo imali problem sa neodgovornim liderom privrednih institucija u Prištini, to je Albin Kurti, koji nema šta drugo da ponudi svojim biračima, s obzirom da je izgubio lokalne izbore, osim tenzije. Pošto ne može da im obezbedi ni hranu, ne može da obezbedi energetsku sigurnost za Kosovo i Metohiju, ne može da obezbedi nova radna mesta. Jedino što može da ponudi ljudima, to je igranje sa vatrom i tenzije, ne bi li tako preživao i opstao na vlasti. Vi imate jedan paradoksalni proces koji se dešava, da vi imate lidera tih samoprivremenih institucija koji pokušava da tu teritoriju na kojom upravlja na osnovu rezolucije 1244, koja je znači teritorija Srbije, zatvori, dok se na Balkanu dešava jedan suprotan proces gde se zemlje otvaraju. Vi imate proces Otvoreni Balkan koji vodi predsednik Vučić, gde Srbija, Albanija i Severna Makedonija ukidaju granice, ukidaju pasoše. Vi danas slobodno možete da putujete sa ličnom kartom u Tiranu, vi i ja i ljudi koji su ovde iza kamera. Ili da dođu ljudi iz Tirane u Beograd, imamo razvijene trgovinske odnose, pravimo jedinstveno tržište ljudi, kapitala i roba. I s druge strane imate nekoga ko pokušava sve to suprotno da radi,
radi i da to zatvori. Zato što nema šta drugo da ponudi svojim biračima. Rješenje za Balkan je u otvaranju. Rješenje za Balkan je u saradnji. Da su privredne institucije u Prištini pristale da uđu u otvoreni Balkan, kao što im je nuđeno, danas mi ne bismo pričali o ličnim kartama. Jer ako možete da idete u Tiranu sa ličnom kartom, onda valjda možete da idete i u Kosovsku Mitrovicu sa ličnom kartom, ili u Prištinu, ili u Vučitrn. Prema tome, problem je u tome što oni ne žele integracije, zato što bilo kakve integracije, bilo kakva ekonomska saradnja, suštinski politička pitanja stavlja po strani. A mi želimo da saradnjom ekonomskom povežemo više narode Balkana, da stvorimo jedinstveno tržište, jer smo sigurni da u takvoj atmosferi možemo lakše da rešavamo otvorena politička pitanja. Da, ali je veliko pitanje kako da se rešavaju ta otvorena politička pitanja kada, čini se, da Albin Kurti svaki put kada ovako radikalne poteze povuče ima podršku pre svega onih iz zemalja Kvinta. Pa nisam siguran da imamo sada podršku svih. Na kraju videli ste kako su se ponele Sjedinjene Američke Države. Sjedinjene Američke Države su stale na stranu srpskog naroda i to nije, i to je veoma važan događaj, zato što su u stvari stale na stranu oni koji se bore za integracije. Zato što su svi razumiju šta radi Albin Kurti. I svi razumiju šta, da je ovo politika koju on vodi, ne bi li poboljšao svoju poziciju u biračkom telu, albanskom biračkom telu, gde on misli da treba da dobije ponovo mandat. Suština je u tome da je situacija sada, kad je u pitanju naša pozicija na Kosovu i Metohiji, bitno bolja nego 2012. Vi ste 2012. godine imali situaciju u kojoj je većina zemalja članica Ujedinjenih nacija priznavala tu samoproglašenu nezavisnost. Neću da govorim o najvećim svetskim silama. Imali ste situaciju u kojoj je na osnovu onog, moram da kažem, jako izbegavan teške reči, glupog pitanja koje je postavio Vuk Jeremić, tadašnji ministar spoljnih posla, Međunarodni sud pravde dao pečat toj samoproglašenoj nezavisnosti. Imali ste situaciju u kojoj smo mi imali, u kojoj vodeće sile nisu htjeli da razgovaraju sa Srbijom. Bilo je, priznajte to ili ne, javite nam se kad to budete odlučili. Sada imamo situaciju u kojoj su 23 zemlje povukle priznanje Kosova i Metohije. Danas 101 zemlja na svetu ne priznaje, od članica Ujedinjenih nacija, od 197 koliko ih ima, 101 ne priznaje samoproglašenu nezavisnost, što je većina u Ujedinjenim nacijama. Imamo situaciju u kojoj se uspeo Vučić svojim ogromnim autoritetom u međunarodnoj zajednici da ponovo stavi na 100 velikih sila pitanje Kosova i Metohije. Sada svi znaju da moraju da se zadovolje i srpski interesi. Da li je to pobjed, da je to dovoljno? Svakako da nije. Ali je mnogo bolje nego što je bilo 2012. Da ne govorimo o tome da su Srbi prestali da se iseljavaju, da su Srbi jedinstveni na Kosovu i Metohiji. Prema tome, nisam siguran da međunarodna zajednica stoji iz ovoga što radi Kurti, jer nikome na zapadnom svetu ne odgovara nova eskalacija i novo žarište sukoba. Ako je tako, šta onda očekujete da će se desiti 17. augusta? Ja mislim da je Kurti ovo što radio, da ovim ugrozio evropsku bezbednost, ugrozio solidarnost Evropske unije kad je u pitanju rat u Ukrajini i ugrozio projekat Otvoreni Balkan. Ja mislim da se poneo da je ovo što on radio, ako je radio za nekog drugog, nije sigurno radio za zapadne zemlje. I ovo je zaista jedan onako pokušaj da se skrene pažnja sa rata u Ukrajini možete sami da pretpostavite kome Kurti čini uslugu ovim što je radio. Što se tiče nas, mi ćemo nastaviti da pregovaramo i nastavit ćemo da razgovaramo. Ali mi verujemo da je budućnost i Kosovo i Metohije kao dela Srbije da bude deo Otvorenog Balkana. Kao što verujemo, tu je mesto i Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Tada ćemo moći da stvarajući jedinstveno tržište. Potpuno ova pitanja koja sad izgledaju potpuno besmisleno, kažem, vi možete u Tiranu da odete s ličnom kartom, a ne možete u Prištinu, će biti stavljena po strani i onda ćemo moći da rešavamo politička pitanja. Jer suštinski dogovor na Balkanu mora da postignu sami Srbi i Albanci. Zašto se Kurti plaši Otvorenog Balkana? Videli ste šta mu Edi Rama poručuje? Ili ćeš u Otvoreni Balkan ili ćeš rat? Tako je. I to je to. Zato što ne plaši se Kurti Otvorenog Balkana samo zbog Vučića. Plaši se zbog Rame. Jer Kurti bi da bude lider svih Albanaca. Otvoreni Balkan pokazuje svetu da Srbi i Albanci mogu da sarađuju. Da mi nemamo problem sa Albanci. Mi imamo problem sa jednim piromanom kakav je Kurti koji pokušava da izazove sukob. Jer ako možemo da sarađamo sa Albancima u Tirani, pa možemo da sarađamo i sa Albancima u Prištini. I mi nemamo problem sa tim. Jer ovo je naša zajednička kuća. I zato je Otvoreni Balkan opasan, odnosno strašni sud za Kurti. Da, ali predsjednik Vučić kaže da ne očekuje ništa da će se desiti 17. godine. Predsjednik Vučić je realan kada kaže da mi od Kurtija ne možemo ništa da očekujemo na tim pregovorima, zato što on na te pregovore dolazi da se ne bi dogovorio. Ali će otići na te pregovore, on ili naša delegacija, zavisi na kom nivou bude, jer vi znate da Vučić nikada nije odbio ni jedne razgovore, zato što mi dolazimo na svake razgovore, zato što mi verujemo u dijalog.
A naravno, da ne očekujemo ništa, pošto bili bismo svi vrlo iznenađeni da Kurti bude konstruktivan.